Čujemo vaše utiske u večerašnjem meču. Dobro, čestitao bi Crnoj zvezdi na potpuno zasluženoj pobedi. Što se same utakmice tiče, mislim ovo nije nama interesna grupa, što se kaže, znamo da je Zvezda i nivo više i mislim da smo pokazali neki boljitak u nekim stvarima, onda su na prethodne utakmice prvenstveno u prvom poluvremenu. Ali eto, opet neki problemi koji nam se javljaju non stop, jako loše zatvaramo svaku četvrtinu, gde smo imali pet razlike na dva minuta do kraja i završavamo poluvreme sa minus 14. I opet je govorimo o tome da iz neke utakmice koja je bila na manji broj poena, mi dođemo da posljednju četvrtinu izgubimo 23-8 i onda to bude nekih 30 razlike. Ali dobro, idemo dalje, nastavljamo da radimo. Drago mi je što smo u nekim trenucima sa jako kvalitetnim ekipom Crvene zvezde pokazali određenu energiju, određenu pamet i odgovorili nekom čustinom, opet kažem, u određenim momentima. Nismo uspeli to da uradimo u kontinuitetu, zato je rezultat ovak. Nastavljamo da radimo, a Crvenoj zvezdi bi puno sreće poželeo u nastavku i ABA ligi i Euro ligi. Hvala vam najlepše, izvolite se pitanjima kojih ima. Izvoli. Pa jasno, mislim, tako je, došao sam u jako nezgodnom trenutku i jako teškom trenutku što se rasporeda tiče. Dobili smo neke dve utakmice u gostima, što je bilo dobro, onda smo imali opet dva poraza i opet raspored koji nam ne ide na ruku. Međutim, ABA liga je takva da je svaka utakmica teška. Naravno da je na nama da radimo i da ispravljamo stvari što je bolje moguće i koliko je brzo moguće, jer nemamo puno vremena. Koliko god si ima vremena, opet si nema vremena, jer je nama svaka utakmica finala. Tako da, mi smo u sali non stop, trudimo se stvarno, momci stvarno rade stvarno dobro, ne mogu da kažem ništa, tako da nastavljamo dalje i to nam je neki put ukaz da se radom vratimo i mislim da će neke stvari i same doći. Opet kažem, to je brdo promjena što se tiče i tima i mene kao trenera, kao novog trenera, za sve to je potrebno vreme koje mi nemamo, tako da mislim da će to kako bude išla sezona, to jest nadam se i verujem u to da će ići sve bolje i bolje. Nije bio u sastavu mojom odlukom, pa vidjet ćemo treningom šta će dalje da se dešava što se njega tiče. To je moja odluka kao trenera. Probali smo nešto, tu je, tako da na njemu je da se pokaže putem treninga. Pretpostavljam, to je bilo to. Hvala vam najlepše. Prijetno. Hvala.